Postavilo se u Beloj kući pitanje lažnog prijateljstva. S obzirom na atmosferu na imanju, mnogi su bili na tapetu. Pa ipak velika reality trojka je ukrala šou. U Beloj kući glavna tema velikog šefa je lažno prijateljstvo, koje često najbitnije pitanje u kući. Takmičari pokušavaju celo popodne da navedu samo troje učesnika koji se predstavljaju kao lažni prijatelji i moralisti. Na red je došao Nenad Macanović Bebica, koji je ovu sezonu u Eliti jedan od glavnih komentatora. Što se tiče njih, moja koleginica Lady Di je iskoristila zadatak od drveta da dobije čokoladu, a predstavnik Lazara Čolizole je uradio to isto zarad više cilja, to je da dobije pivo pa diskvalifikuje Miljanu i da pokuša da ispipa Lady Di. Taj moralista je od 3 u 1, a zalaže se da je protiv višeg cilja. Drugi Bože, koji ovde nikome nije prijatelj, rekao je Bebica.